Milićević, njegova greška, Zicer za Baždar, ima za Hida. Da li je sve gotovo? Baždar, lepo, Baždar, Baždar, 2-0. Koliko mu ovo znači, Samet Baždar je danas imao nekoliko šansa za gol. Pogledajte koliko njemu znači ovo i koliko znači kompletnom timu da je baš on bio strelac. Sve je gotovo u Surdulici, crno-beli odnose sva tri boda. Samet Baždar...